Stalno nam pišu ljudi koji napuštaju gradove i sele se na neka svoja imanja na selu i ne znaju odakle da krenu. Sama sam bila u toj situaciji. Kada sam se dosela na imanje, ja zaista nisam znala koji je moj prvi korak. Ono što sam znala jeste da u prvoj godini želim prehrambenu nezavisnost. Dakle, u prvoj godini želim da berem plodove. Zašto su ti plodovi važni? Oni su vaše motivaciono gorivo. Kada uberete plodove koje ste podigli vlastitim rukama, vi postajete svesni da ove ruke svašta dobro na tom imanju mogu da naprave. Zato u ovoj epizodi pričam o 3 ključna koraka koje će vas dovesti do prehrambene nezavisnosti na vašem novom imanju već u prvoj godini. Ili da definišem, pričamo o bašti, voćnjaku, divljim biljkama. Kada su u pitanju voćnjaci, to je vaš prvi korak. U pitanju su biljke koje kasnije prorode. Dakle, jako je važno mudro izabrati sorte. Kao prvo, koje će voćke odmah u toj godini da vam daju plodove? Kako da izaberete voćke koje će vam davati plodove tokom čitave godine? Dakle, mnogo je važno da imate sveže voće iz svog voćnjaka od maja do novembra. To su vrlo važne teme, jer ti nemaš iskustvo, ti nemaš znanje, ti nemaš mnogo vremena da podižeš recimo nosače za neke voćke kojima je to neophodno. Zato za prvu godinu mudro biraj. Zapamti, ta prva godina je godina koja treba da ti donese plodove, koja treba da te nahrani da bi bila motivacija za dalje. Kada sam se doselila na svoje imanje, htjela sam voće odmah u toj sezoni. Prvo što sam posadila jesu obične jagode koje će vam odmah te sezone dati plodove i anske jagode. Anske jagode su, pored običnih jagoda, prvo voće koje možete da berete u istoj sezoni. Jer kada posadite voće, računajte s tim da mu treba nekoliko godina da prorodi. Pa čak i sve ostale bobice, odnosno bobičasto voće, njima treba godina, 2 da daju obilan rod. Ali ove 2 voćke obavezno isplanirajte zato što su to i prvi plodovi koje berete. Od ostalog bobičastog voća u prvoj godini možeš da posadiš ribizle, aronije, jostu, ogrozd. Zašto to preporučujem? U pitanju su voćke koje će ti već u drugoj godini dati plodove, zatim voćke koje ne zahtevaju ništa. U pitanju su grmovi. Dakle, ne moraš da dižeš neke nosače za razliku od kupina i malina. Jer najveća greška jeste što početnici u prvoj sezoni odmah posade maline i kupine i onda moraju da dignu nosače za maline i kupine i moraju da nauče da ih orezuju. Aronije, ribizle, joste, ogrozde, nijednom orezivala nisam i oni daju svoje plodove, malo proredim njihovu krošnju i nikada mi nije bilo potrebno neko posebno znanje za njih. Namjerno ovdje nisam spomenula borovnicu. Borovnicu nemoj da sadiš u prvoj godini, zato što borovnica traži ekstra kiselo. Da bi to postigao treba ti malo više vremena i ako nije u ekstra kiselom zemljištu, borovnica neće da rađa, čak i propada. To nije dobra motivacija za početnike. Kada je u pitanju voćnjak, jako je bitno da se mudro izaberu sorte. Osim što su za neke sorte potrebni oprašivači, savjetujem da birate uvek stare sorte. Zašto su stare sorte važne? Ti nemaš iskustvo, ne trebaju ti princeze koje moraš da neguješ, trebaju ti otporne biljke o kojima ne moraš puno da brineš, koje će same sebe zbrinuti. To su uvek stare sorte. Također je potrebno da kada već bereš voće, bereš ga tokom čitave godine. Ljudi prave veliku grešku, posad recimo nekoliko voćnih vrsta, imaju berbu u maju, nešto malo u junu, posle toga jun, jul nemaju niti jednu voćku u svom domaćinstvu. Moraju da sačekaju voće od septembra, oktobra i negde krajem avgusta. Jako je važno da pravilno izaberete sorte kako biste imali berbu svežeg voća sa svog voćnjaka od maja do novembra. I sada ću vam izdiktirati koje sve te sorte mogu da vas hrane. Zapravo o tome sam pisala u nedeljniku broj 57. Savjetujem da uzmete informacije iz tog nedeljnika i da vam to bude neki orijentir kada je u pitanju podizanje voćnjaka. Jer je mnogo lepo da u svako doba na svom imanju, govorim o tom periodu kada se zaista bere voće, od maja do novembra dospevaju neke voćke za berbu. Na taj način ne morate da ih kupujete po marketima. Meni je lično bila vrlo važna ta spoznaja sortnih turnusa i na tome sam radila. I jako sam srećna što zaista pune korpe voća berem.
tokom čitave godine. Kada krenu trešnje od maja meseca, završava se jabukama, mušmulama u novembru mesecu i nekako to što se ubere u novembru završi u skladištu i imam svoje voće pa gotovo od maja do maja. Jer sve ove stare sorte koje ću vam sada izneti će vas hraniti iz skladišta. Recimo sve te jabuke zaista dugo stoje u skladištu i kada napunite svoje gajbe, onda imate svoje voće do prvih trešanja. Kako sam postigla berbu vlastitog voća, jer berba je i kada uzimate voće iz skladišta, od maja do maja, pokazat ću vam na osnovu ovog spiska, jer to je spisak koji sam ja sebi napravila tada kada sam počela da se bavim voćarstvom, odnosno kada sam podizala svoje imanje. U pitanju su isključivo stare sorte. Dakle, detaljnije sam o tome pisala u nedeljniku 57, ali za sve vas koji niste pročitali ili ne primate nedeljnik, izdiktirat ću vam o kojim se sortama radi. Dakle, u maju vam dospevaju za berbu trešnje. U pitanju je oblačinska rana i petrovača. U pitanju je crvena trešnja. Dakle, imamo petrovaču crvenu i petrovaču belu. U junu dospevaju trešnje višnje, šljive ranke. Izaberite petrovaču belu trešnju, oblačinsku višnju i bilo koja šljiva ranka, dakle može da bude plava ili bela šljiva, će vas hraniti. U julu počinje berba, krajem jula počinju prve požegače. Čačanska rana, ona je također jedna tradicionalna sorta. Žute jabuke petrovače, crvene su nešto kasnije i kruška jeribasma, o njoj sam pisala u nedeljniku. U avgustu počinju se beru šljive, požegača, trnovača. Počinje također kruška kaluđerka i takiša, ona je jako lepa kruška, jabuka kolačara. Dakle, imate, to vam je neki osnovni izbor. Septembar hrani vas jabuka budimka, šaronka i kožara. Njih berete i stavljate u skladište. Kruška tepka i lubeničarka, leskovačka, dunja. Dakle, i dunja vam ide u skladište. I kad kažem berba, mislim punite svoje skladište i nakon toga se možete hraniti. U oktobru se beru zelenika. Zelenika je predivna jabuka i zaista do maja može da se bere. Krastavka. Kruške kramut, koji također može dugo da stoji u skladištu, abate fetel i orasi šejnovo i razna. Malo pre smo bili u Orašcu i jednom delu lešnika na imanju. Novembar beru se jabuke Petrovka, zimnjača, zimnjara, paradija i zimka. Sam naziv ovih jabuka vam govori da se radi o jabukama koje mogu dugo da stoje u skladištu i naravno beremo mušmule. Mušmule ne mogu dugo da stoje u skladištu, ali zapravo možete da se njime nahranite. Jako je važno da budete mudri. Ja nisam bila u startu mudra. Evo, iza su kruške viljamovke. Dakle, ima nekih hibrida koji su mi zaista oduzeli mnogo vremena. Ove stare sorte ne zahtevaju ništa osim da ih sadite i da ih eventualno malo negujete. Čak primetila sam da je njihovi cvet otporniji na mraz. Zapravo, nekako imam osjećaj da su te stare sorte mudre i da se njihov cvet ne otvara prerano kao kod recimo ovih osetljivih sorti koji zahtevaju velike tretmane. Ovim mudrim izborom pune korpe voća već u prvim godinama, recimo višnje su nešto što je za mene najbolja motivacija, već u 3. godini imate berbu. Sljedeća tema jeste bašta. Ono što svima savjetujem da naprave permamodele, odnosno da podignu neki početak nodih sistema. Zašto su oni važni? Jer odmah početkom novembra možete da obavite setvu i već tamo krajem aprila, početkom maja imate prve berbe iz svoje bašte. Napisala sam više tekstova na temu rotkvica i voćnjaka. Zapravo rekla sam da su rotkvice moji najbolji asistenti do voćnjaka, jer ko ubere svoju prvu rotkvicu, čeka ga sigurno veliki voćnjak. Rotkvica je upravo onaj plod koji će vas praktično ostvariti prvi 25 dana dužine vegetacije, mada to nikada nije toliko, uvek je nešto duže, ali prvi plodovi koje berete i prvi plod koji vam kaže pogledaj kako ti to možeš. Za školski primjer bašte od 100 kvadrata potrebno je odmah napraviti 6 permamodela, to je ranoprolećna zona, jer se u okviru ranoprolećne zone kreću sistemi za brzi uzgoj. Sistemi za brzi uzgoj su one kulture koje imaju kratku vegetaciju, brzo dospevaju za berbu, brzo vas praktično ostvare i imaju upravo ovakav efekat. Kao što gledate ove moje gredice.
One gredice su pune hrane. Vidite da nekako hrana kao da ispada iz tih gredica, preliva. To osjećanje prelivanja, to osjećanje punih skladišta, to je ono što svakom početniku treba u prvoj sezoni. Da biste bili efikasni u svojoj bašti, napravite jasan plan. Iskoristite ovaj predstojeći period zime i snegova. Istražujte na internetu, imate mnogo informacija na našem kanalu, imate čitavu playlistu Sistemi za brzi uzgoj i napravite dobar plan bašte za vas. Zapamtite, vi ste zauzeti, podižete imanje, ne znate gde ćete pre, da li da sređete kuću, okućnicu, voćnjak ili baštu. Makar u bašti budite efikasniji. Kada imate jasan plan, vi imate i pola rešenja. Na taj način štedite svoje vreme. A svi vi koji ste kupili projekat Bašte za kontinent imate trajno rešenje. Dakle, vi ne morate sada da istražujete, vi imate gotovo rešenje za svoju baštu. Možete se posvetiti dalje voćnjaku, okućnici, sređivanju imanja, jer kada se pojavite u svojoj bašti, postoji snimljen mentor koji vam tačno govori šta je potrebno da radite. Taj projekat Bašte za kontinent bio je dostupan 35 dana. 35 dana celi tim je snimao, pisao, slao mailove, informisao da postoji projekat Bašte za kontinent kao trajno rešenje. I odmah da vam kažem, to je najbolje moguće rešenje za svakog početnika ili onog iskusnog baštovana, jer prosto ne morate da gubite vreme na istraživanje. Možete da učite kroz postavku bašte. I pored toga što smo stalno govorili i apelovali da postoji takvo rešenje, imamo nakon toga što je projekat završena prodaja tog projekta, mi se sada posvećujemo projektu za Primorce, dobijali smo na stotine mailova u kojima nas ljudi mole da prodamo taj projekat, mole nas da im obezbedimo da dođu do takvog rešenja, jer su prvi put čuli za tako nešto. Dakle, mi smo 35 dana pričali o tome i vama je ta informacija promakla. I sada vas pitam, ako ste toliko zauzeti, kako će vam tek promaći informacija u kojima ja kažem signal za setvu rasadnika je taj i taj. Treba da uradite ovako da biste imali dobar uspeh u bašti. Dakle, vama je zaista potrebno jedno celovito rešenje. Zato se ovim putem obraćam Primorcima, jer je gotov projekat za Primorje. Projekat od 100 kvadrata, školski primer, 18 analiza, 15 parcelizacija, 4 vodiča. Vi imate uz sve to i poklon tehničke skice, još plus 2 bonusa. Jedan je osnovne greške, drugi osnovni preparati. Dakle, sve vam je upakovano na jednom mestu. Potrebno je samo da pratite, slušate mene i da postavljate svoju baštu. Projekat Bašte za Primorje je vrlo specifičan zbog uslova u kojima se postavlja bašta. Primorski uslovi su specifični zbog visokih temperatura, zbog nedostatka vode, velike vlage u vazduhu i turističke sezone, jer se primorski projekti upravo tamo postavljaju. I po toj meri, po meri ljudi koji žive na Primorju je urađen taj projekat. Zato što su upravo svi ti signali urađeni tako da vaše biljke su jako čvrste onda kad ih ubacite u svoju baštu, rano ulazite u setvu, imate jednu dinamičnu, vrlo sezonu do aprila i kada ubacite u aprilu sve svoje biljke, sve svoje rasadnike, one su dovoljno čvrste da izdrže ekstreme do leta. Savjetujem da ne propustite ovako nešto jer to je gotovo rešenje za sve vas i projekat će biti dostupan samo mesec dana, tako da ne propustite informaciju. Kada sam se doselila na imanje, prvo što sam čula jeste da postoje korovi. Ja zaista nisam do tada čula za reč korovi. Jednostavno, to mi je valjda promicalo i u samoj školi. Korovi su za okruženje najveći neprijatelji. Upoznali su me odmah sa višegodišnjim korovima koji će meni da unište urod. I naučili su me kako da ih istrebljujem. Znate kako sam se osjećala u tom trenutku? Kao neki kolonizator. Kao neko ko se doselio i osvaja neki kontinent i treba da pobije sve starosedeoce da bi mogao da podigne svoje nastambe. U tom trenutku donela sam odluku da postupam drugačije, da istražujem divlje biljke. Zamislite kakav apsurd živimo. Divlje biljke su nam date
kao hrana, lek za nas, kao hrana, lek za naše biljke, većina. Ali mi ih istrebljujemo zato što je neko rekao da ih zovemo korovima. Živimo svoj lični apsurd. Znam da je to prosto tako, da je taj čovjek koji je oslobođen, koji je svestan svog okruženja, nije čak ni poželjan. Ali znate, uvek svako selo ima neke svoje travare, neke svoje bake koje imaju neka svoja stara znanja. Te bake su mi pomogle da se na početku upoznajem sa divljim biljkama, a svi vi, za razliku od mene, imate internet, koristite ga pametno. Možete da saznate sve o starosedeocima na vašem imanju. Prva divlja biljka koju sam najbolje upoznala na imanju i koja mi je bila nekako zanimljiva jeste preslica. O tome sam pisala u nedeljniku broj 57. Nedeljnik je besplatan, dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. Nadam se da ga čitate. Ako ga ne čitate, propuštate bitne informacije. Ali u svakom slučaju, ako ga još uvek ne dobijate, link za nedeljnik bit će okačen ispod ove epizode, pa možete da ga popunite jer morate sami da ubacite svoje podatke. Dakle, u nedeljniku 57 imate sve detalje o preslici. Zašto sam pisala o preslici? Na kanalu imamo o koprivi, pirevini, o ambroziji, posvećeno divljim biljkama. Preslica se uvek provlači tu negde kao vrlo važna biljka za zaštitu naših biljaka, ali njoj nisam ni u jednom trenutku posvetila celi tekst ili celu epizodu. Savetujem da detalje čitate jer ono što sam odmah istražujući saznala o preslici me fasciniralo. U pitanju je lekovita biljka, biljka koja se jede, dakle mladi izdanci se jedu, to je vaša prva hrana u rano proleće, dakle vi se možete nahraniti, besplatna hrana, od nje se pravi kozmetika. To je ono što čovjek može da uradi i recepte ćete vidjeti u nedeljniku. Ono što je važno za našu baštu, preslica zbog velike količine silicijuma je najvažniji preparat za voćnjake i baštu. Dakle, zimski tretman voća radi se preparatom od preslice. To je ta takozvana juha ili čorba od preslice. Taj preparat je toliko puta snimljen, naći ćete ga na kanalu. A također se od preslice radi tekuće biljno đubrivo na bazi silicijuma koje kada zalivate svoje biljke njima podiže imunitet. A zamislite, preslica je najbolji indikator tla. Kada vidite preslicu, onda znate da je u pitanju glineno, nepropusno tlo i ona vam tačno govori šta je potrebno da radite da biste poboljšali uopšte situaciju na terenu kako bi vaše biljke nesmetano rasle. I sada vi meni recite na osnovu svega toga, da li divlje biljke jesu korovi koje treba da istrebljujemo ili su divlje biljke najbolji pomagač nama na imanju. Uostalom, one su i vaša prva hrana. Kada je u pitanju preslica, jako je važno da razdvojite preslicu koja se može koristiti od one koje se ne može koristiti, jer preslica ima otrovnu zamenu. Ali imate mnogo divljih biljaka koje ne morate na takav način da prepoznajete, kao što su kopriva, kao što je gavez koji se nalazi, dakle divlji gavez, imate plućnjak i različite divlje biljke koje su jestive. Recimo, trenutno je bašta puna mišljakinje, priroda puna mišljakinje. To je vaša prva hrana. Vrlo je teško iskustvo 20 godina staviti u jednu epizodu. Ja sam se potrudila da vam u epizodu koja će imati neku manju minutažu svedem bitne informacije kako biste imali neki orijentir kada dođete na svoje imanje od čega da krenete. Dakle, čeka vas voćnjak, bašta, divlje biljke. Zapravo, idite prvo od divljih biljaka jer kada uberete punu korpu divljih biljaka, napravite salatu ili neki obrok, vi ćete se tada odmah stopiti sa svojim imanjem. Do naredne epizode, ja vas pozdravljam.